Poštovani gospodine predsedavajući, dame i gospodo opozicioni odbornici, poštovana koleginice Milošević, narodna poslanice, uvaženi predstavnici medija i predstavnici službe obezbeđenja, ja sam narodni poslanik Srđan Milivojević, koristim zakonsko pravo po zakonu o lokalnoj samoupravi da kao narodni poslanik mogu da učestvujem u radu lokalnih samouprava. Poznato je da grad Pirot nema nikoga u našim koalicijnim redovima u Skupštini Srbije i gospođa Milošević i ja predstavljamo i grad Pirot u skladu sa obećanjima koje smo dali na poslednjoj konvenciji, završnoj konvenciji ove pobedničke koalicije, jer ponavljam, pobedničke koalicije s obzirom da smo mi pobedili u Pirotu na izborima, na lokalnim izborima, ali nažalost zbog izborne krađe nama je naša pobeda oteta. Ja razumem strah Srpske napredne stranke zašto njihovi odbornici ne smeju da dođu na sednicu Skupštine grada Pirota koju saziva opozicija, ali ne razumem da je neko protiv toga da deca Pirota dobiju besplatne udžbenike. Niko iz ove koalicije ovde neće opstruirati rad Skupštine grada Pirota, nama nije to ideja, nama je ideja da naš jezik argumenata i činjenica suprotstavimo ovom jeziku nagomilane bahatosti i osionog primitivizma koji očigledno vlada u ovoj skupštinskoj sali. Naša namera je da se o ovome čuje i u Republičkoj skupštini, zato je tu gospođa Milošević, zato sam tu danas i ja. Naša je namera da ne samo medijski reflektori osvetle šta se ovde dešava, želja nam je da i građani Srbije znaju kako izgleda jedan zarobljeni grad. Naša želja i namera da kvalitetnim predlozima pokažemo da smo adekvatna alternativa trenutnoj lokalnoj vlasti u Pirotu. Nažalost, ovde su neki isti ljudi već više godina, više mandata na vlasti. Vlast je promenljiva kategorija, vlast podrazumeva pre svega odgovornost, a nikako privilegije. Imajući tako poimanje vlasti, a želeći da preuzmemo odgovornost za mandate koje smo dobili i u Republičkoj skupštini i u Gradskoj skupštini, mi ćemo u narednom periodu izneti čitav niz predloga kako naprediti život u Pirotu. To ne znači da se nećemo baviti i aferama lokalne vlasti. Žao mi je što ovde nema predstavnika Srpske napredne stranke da sučelimo argumente i činjenice, ali tu ste vi, predstavnici medija, vaš posao je da građane Pirota informišete o ovoj situaciji i ovom iskazanom strahu Srpske napredne stranke. Ja sam šokiran činjenicom da neke radnike javnih preduzeća iz Pirota ovoga trenutka viđem u Nišu, rade kampanju od vrata do vrata. Ne znam da li su i oni fiktivno preseljeni u grad Niš, ali znam da su izbori pokradeni, da ne mora to da kažem ni ja, ni gospođa Milošević, ni bilo ko u ovoj sali. To zna i Aleksandar Vučić, to zna gradonačelnik Pirota, to zna Ana Brnabić, to zna svaki član Srpske napredne stranke. To ne mora da im kažu ni međunarodni posmatrači, ni domaći posmatrači, ni misija OEBS-a, ni ODIR-a. To oni znaju i sad ih pitam zašto građane Pirota ovoga trenutka šalju u Niš. I gde ih tamo prijavljaju? Da li su ti pošteni izbori takvi da i tamo ljude prijavljaju u trafostanice? I koliko ljudi koji žive u trafostanicama plaćaju struju da ih recimo to pita? I za kraj, džabe se, gospodo naprednjaci, trudite da sakrijete i prikrijete paniku i strah koje vas obuzima kad treba da se suočite sa ovakvom snagom opozicije, ovako kredibilnim ljudima, profesionalno ostvarenim, ljudima koji vole ovaj grad i koji imaju nameru da ovaj Pirot unaprede u jedan razvijen evropski grad. Na kraju, ovde neće biti ni rudnika, ovde neće biti ni ekološki štetnih projekata, jer će imati ko da sa takvim idejama suprotstavi, a sve ove afere koje se ovde dešavaju bit će rasvetljene kada svetlo slobode obasja i grad Pirot, a nakon svetla slobode afere će se još bolje videti kada plava rotaciona svetla osvetle i ovu zgradu. Ja vam se zahvaljujem.